18,5 hiljada osoba koje su ostale bez posla na Kosovu dobija minimalnu novčanu nadoknadu. Njih 10 hiljada živi na Kosovu. Takozvani minimalac nisu primili 7 meseci. Od predstavnika Kancelarije za Kosovo i Metohiju u Gračanici traži objašnjenje za kašnjenje i hoće li još uvek primati novčanu nadoknadu. Nismo očekivali ovako nešto. Znali smo da neće niko da nam odgovori na naša pitanja, ali tražit ćemo najvjerovatnije da nam se isplati 7 minimalca. Ne 1, nego 7. Jer mi više ne možemo da živimo ovako, moramo da platimo vodu, struju, a to nas niko do sad nije pitao. Predstavnici Kancelarije za Kosovo i Metohiju u Gračanici kao razlog kašnjenja naveli su rebalans budžeta vlade Srbije. Ostali su nezadovoljni i smatraju uskraćeni za pitanje kada će biti isplaćene te zarade. A ono što je za nas najbitnije u ovom trenutku je da ukidanje minimalnih zarada neće biti. Minimalna novčana nadoknada na Kosovu iznosi 11.000 dinara, dok je za raseljena lica u centralnoj Srbiji 8.000 dinara. Mnogima je ovo jedini način finansiranja. Ovo je bruka za našu vladu. Da. Svi obećavaju, svi pričaju da treba Srbiji da obstane, ali kako će da obstane kad nema čega da živi. Telefon je isključen, struja je isključena, sve je isključeno. Otkuda se plati? 5 lada radim. Dugovi doguš. Mučimo se od danas do sutra, nadamo se, bit će valjda. Valjda neće ukinuti, ali živimo u radu. Sve je u njihovim rukama, dobro. Nezadovoljni radnici najavljuju da će u isplati nadoknade odgovor protestima potražiti u Beogradu.